Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na ovu vanrednu vidovdansku konferenciju za medije. Obratit ću vam se u ime poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri sa jednom zaista alarmantnom situacijom koja se upravo dešava u zgradi Narodne skupštine Republike Srbije, a tiče se započetog štrajka glađu 10 ratnih vojnih veterana i invalida koji su došli u posetu Narodnoj skupštini Republike Srbije, a niko ne želi da ih primi od nadležnih iz rukovodstva Narodne skupštine Republike Srbije. Naime, danas na Vidovdan, veliki srpski crkveni nacionalni državni praznik, u Beogradu je od podneva u toku jedan veliki protest više stotina ratnih vojnih veterana i invalida iz cele Srbije, koji su se ovde danas okupili da ukažu na alarmantnu situaciju u kojoj se oni kao ratni vojni veterani u Srbiji danas nalaze. U pitanju su dakle ratni vojni veterani, porodice poginulih u oslobodilačkim i odbrambenim otadžbinskim ratovima od 1991. do 1999. kao i ratni vojni invalidi koji su danas posebno ugroženi. Svi oni su danas u Beogradu ovde u protestu, takođe su se obraćali u više navrata i vladi Republike Srbije i predsedniku Srbije i Narodnoj skupštini sa željom da se u Narodnoj skupštini Republike Srbije donese jedna rezolucija o ratnim vojnim veteranima i da se konačno napravi jedan krovni zakon koji bi rešio status ratnih vojnih veterana, invalida rata i porodica poginulih od 1991. do 1999. godine. Međutim, oni imaju jedan veliki problem, taj problem je što niko na vrhu vlasti u ovoj državi ne želi uopšte da ih primi i ne želi da čuje njihove probleme, a kamoli da uvaži njihove opravdane zahteve. Srbija je jedina zemlja na bivšem jugoslovenskom prostoru gde nije rešen problem ratnih vojnih veterana. I to je nešto što je nedopustivo i prosto je neverovatno da niko iz vrha vlasti ne želi da ih primi. Ni predsednik države, ni predsednik vlade, ni resorni ministri za odbranu ili za boračka pitanja. A evo, trenutno je ta drama ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije, jer ne želi da ih primi ni predsednik Narodne skupštine Maja Gojković. Ja sam u ime poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri primio jednu delegaciju ratnih vojnih veterana i ratnih vojnih invalida, koji su u ime tog protesta želi da se vide sa svim poslaničkim grupama, ali u ovom trenutku niko nije želeo da ih primi i ja sam osetio obavezu kao narodni poslanik i šef poslaničke grupe Dveri da razgovaram sa tim ljudima, obavio sam razgovor sa njima, primio sam njihove zahteve i predlog rezolucije koji oni daju, obećao sam im da ću iste te zahteve proslediti svim drugim poslaničkim grupama, ali oni jednostavno time nisu zadovoljni. Oni žele da ih primi neko sa vrha vlasti. I upravo su u zgradi Narodne skupštine započeli štrajk glađu i ne žele da odatle odu dok ih ne primi neko ko će im odgovoriti na njihove zahteve. Ja zaista apelujem i na predsednika Narodne skupštine Maju Gojković i na resornog ministra za boračka pitanja Zorana Đorđevića, i na ministra odbrane Aleksandra Vulina, i na predsednika vlade, a upravo u ovom toku vlada zaseda u zgradi vlade Republike Srbije, da neko od njih dođe i razgovara s ovim ljudima. Ovde su ratni vojni veterani i ratni vojni invalidi, ljudi bez obe noge, ljudi bez ruku, 100% invalidi, ljudi koji su dakle bili spremni da svoj život daju za otadžbinu i da bismo mi danas živeli u miru. Zar je moguće da niko sa vrha vlasti ne želi da ih primi i makar sasluša šta imaju da kažu? Zaista je alarmantna situacija, svi ti ljudi su inače, da kažem, u teškim zdravstvenim situacijama. Ja bih zaista apelovao na Maju Gojković pre svega, ona je ovde domaćin u Domu Narodne skupštine, i na resorne ministre da dođu i da razgovaraju sa ovim ljudima i da probaju da ih saslušaju i da odgovore na te njihove zaista opravdane zahteve. Ovde sa njima su i, da tako kažem, vodeći predstavnici njihovih udruženja, tu je Dejan Milošević iz Gvozdenog puka, tu je Mile Milošević iz Udruženja srpskih ratnih veterana, tu je Željko Vasiljević koji se posebno bavio tematikom ratnih vojnih invalida i zaista nekoliko ljudi koji su ozbiljno zdravstveno ugroženi i koji ne bi sebi trebalo da dozvole još i ovaj teret, a to je štrajk glađu, kako su oni napisali dole i naveli, štrajk glađu do smrti. Mislim da ova država tako nešto ne sme da dozvoli, posebno ne na današnji praznik Vidovdan,
kada bi trebalo da se sećamo svih onih koji su dali svoje živote za otadžbinu od Kosovskog boja do danas, mi imamo jednu alarmantnu situaciju ovde u centru Beograda, da više stotina ratnih vojnih veterana i invalida protestuju, a da niko iz vrha vlasti ne želi da ih primi. Ja evo ovim alarmiram čitavu javnost, alarmiram rukovodstvo Narodne skupštine, alarmiram resorno ministarstva da neko dođe i da razgovara sa ovim ljudima. Nekoliko stotina njih je ispred zgrade Narodne skupštine, a u sali za prijem građana 10 ratnih vojnih veterana i ratnih vojnih invalida je započelo štrajk glađu i mislim da je to nešto što je nedopustivo, da ti ljudi nisu zaslužili takav odnos države i vlasti prema njima i da hitno treba reagovati i sa njima makar razgovarati. Izvolite ako ima vaših pitanja. To je dobro pitanje na koje ja nemam odgovor. Oni su trenutno u sali za prijem građana koja se nalazi u zgradi Skupštine, ulazi iz Kosovske ulice. Tamo su, da kažem, proglasili taj štrajk glađu i traže da ih primi Maja Gojković ili bilo ko iz vrha vlasti. Ja sam sa njima razgovarao, rekao sam šta ja mogu kao opozicija, ja mogu da taj njihov materijal podelim svim poslaničkim grupama, mogu lično da podnesem inicijativu za jednu vanrednu sednicu na tu temu, mogu da predložim tu rezoluciju njihovu, mogu dakle, kao što sam i do sada radio za ove dve godine, da govorim o njihovim problemima i zahtevima, ali ne mogu da rešim to, to mogu samo oni koji su na vlasti. Ono što su oni meni rekli da oni ne nameravaju odatle da se razilaze dok ih neko iz vrha vlasti, pre svega su apostrofirali Maju Gojković, ne primi. Ja ću ponovo sada otići sa njima da razgovaram, da apelujem da pre svega ne rade to sebi u zdravstvenom smislu, jer su već većina njih tu prisutnih ili bez obe noge, ili bez ruku, ili 100% ratni vojni invalidi i ne treba im još štrajk glađu na svu tu muku koju inače imaju. Ali verujte, ti ljudi, evo već 27 godina, tu je čovek, verovali ili ne, koji je iz Pirota došao i koji je jedan od prvih ranjenih u sukobima u građanskom ratu u bivšoj Jugoslaviji, još u Sloveniji, iz juna meseca 1991. godine, a ne zaboravimo, 46 pripadnika vojske je još i tada poginulo u tim sukobima u Sloveniji. Dakle, od 1991. do 1999. svi ti ljudi su učestvovali u svim otadžbinskim ratovima, od Slovenije preko Hrvatske, Bosne i Hercegovine do Kosova i Metohije, a evo 27 godina neko ne može da reši njihove probleme i da donese jedan krovni zakon o ratnim vojnim veteranima. Ja razumem njihov štrajk i razumem njihove opravdane zahteve i ako mogu tako da kažem, sve to podržavam. Jedino ne podržavam da ugrožavaju svoje zdravlje i mislim da bi to trebalo rešiti. Tako je, oni traže donošenje rezolucije. Traže vrlo konkretne stvari. Traže pre svega donošenje rezolucije Narodne skupštine Republike Srbije koja bi tretirala problem ratnih vojnih veterana. Traže zatim donošenje tog posebnog zakona i rešavanje tih njihovih, da kažem, socijalnih, zdravstvenih i svih drugih problema, računajući ratne vojne dnevnice koje su ostale neisplaćene i tako dalje. Ali verujte, iz razgovora sa njima, a nije mi prvi put, evo godinama sa njima održavam komunikaciju, razgovaram, nisu uopšte u prvi plan stavili ta materijalna pitanja, šta im je država dužna i šta bi država mogla da im pomogne. Evo, danas je izglasan zakon kojim dodatno smanjuje primanja ratnim vojnim invalidima, što je skandal na skandalima, ali oni kažu da nas neko ispoštuje, da nas neko pomene, da nam se neko zahvali, da nas neko primi, da neko uopšte kaže eto da su postojali ljudi koji su u svoje vreme bili spremni da daju svoje živote da bismo mi danas živjeli u miru. Oni jednostavno imaju jedan neodgovarajući tretman, to njih boli i pogađa i očito više nisu imali ni jednu opciju jer niko ih ne prima, sem da stupe u štrajk glađu. Ono što ja znam iz, da kažem, protokola rada Narodne skupštine, oni svakako mogu biti tu do 15.30 dok radi Narodna skupština na tom ulazu iz Kosovske, a šta će onda biti, da li će neko pokušati da ih izbaci ili će oni sami izaći ili će tu ostati, zaista ne znam, vrlo je alarmantna situacija i ne znam kako će se to završiti. Zato i apelujem na Maju Gojković i druge nadležne u vlasti da prime te ljude i da olakšaju malo tu situaciju. Naravno, vrlo rado, jer mislim da je to od opšteg interesa, rekao, a javnost bude alarmirana, nadam se da će se neko iz vlasti smilovati da primi te ljude na ovaj veliki srpski praznik. Hvala svima.